Ajmo ljudi. E tada da se partiš. E tada da se pali mašinu. Ja sam ubeđen da ako se radi na takav način kako smo mi radili, da dosta stvari u Srbiji mogu da budu na evropskom nivou. Ajmo ljudi, ajte vi mladi bre. E tada se pali mašinu. Ajmo ljudi, ajte vi mladi bre. E tada se pali mašinu. Ajmo ljudi. Tu je sljedeći kriterij, da može se pogrešiti u tome kakav je ko igrač, ali da ne smije se pogrešiti u tome kakav je čovjek. Ajmo ljudi.